Ne može se ovo da dočara telefonu. Ali evo, ovako se vidi. A kad je ovo tek izbio, to je teško. I jedino čučeće moraš. I ono sagiti. Ali puca kičma. Ali ako hoćeš da jedeš, potrudiš se. Evo ga. Evo. Imam još jedan iza leđa koji nisam ubrao, mali. To je tako. Evo da se opiše na kameri. To je ta nafaka za koju treba insan da trči. Ustaneš, napatiš se. Nime nije lako. Ali ja hoću, volim da jedem i to je to.